what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies, but we get along when I'm inside you. I zdravo svima, ja sam Gamer Bre i danas igramo Hunger Games na Mindplexu. Odlučio sam da snimim drugu epizodu Hunger Gamesa i vi mi recite da li vam se Hunger Games sviđa ili ne, da nastavim sa snimanjem, jer ja iskreno volim Hunger Games. Dobro ljudi, krećemo, mapa mi se sviđa, ima ovdje neki chest. Dobro, neću ništa da uzmem iz njega, džabe, sve džabe. Dobro, uzeli sam neke najbolje stvari koje sam mogu u ovom trenutku da uzmem iz ovog chesta. Fail. Evo ga ovdje chest. Sine, kakav sam mač našao. Ljudi, kakav sam mač našao. Ne mogu da verujem. I don't believe. Brate, ne mogu da verujem. Ljudi, našao sam metalni mač na početku igre. I volio bi da mi opstane ovaj mač. Dobro, sad ćemo doći ovom liku sa leđa da bude otvara neki od chestova i probat ću da ga ubijem. Neće biti toliko teško s obzirom da... Dobro, neću da ga jurim jer u vodi, ali oblika hoću. Zato što ima ekstra papučice i sviđa mi se njegov skin, pa ću da ga ubijem jer sam ljubomoran. Ne, nećeš me ubiti. Dobro ljudi, ubio sam ovog lika. Ali imam jako malo helta, pa ću pobeći. Da li ovaj lik ima još jednu supicu? Ne, imao je dobar oklop. I ljudi, imamo full oklop, imamo full mač. Tako da je sada samo jedina frka ovdje što mogu da mi dođu, a ja imam trenutno jako malo srcića. A mrzim kad imam malo srcića, a ovako dobre stvari, onda dođe mi neko sa drvenom sekiricom i samo me razbije. Tako da, vidi, krenite. Idemo da tražimo, eno ga neki lik. Ne, učinilo mi se od baklje, pa sam pomislio da neko ima onu... Mislio sam da ima onu zlatnu kapicu i bežim odavde jer ovdje dolazi sneg uvek. Malo da je čest, ima što ima, kupit ću to. Imam full srtiće, to mi mnogo lakšava. Jer imam odličan oklop, odličan mač i ono je lik za malo da me ubije na početku, ali sam uspio da se izborim protiv njega. Tako da, nastavljamo s igrom. Ovdje očigledno nema ništa, pa idem gore da nađem nekog lika da ga ubijem. Gledaj, ovo sve pokupimo, da, ali idem u centar. Ne bi trebao da se motam oko ove lave, jer ako upadnem, bye. Jako loše ako upadnem. Ljudi, vidio sam lika. Pošto ću mu dođem s leđa. Jao, ta lik ima luka. Ljudi, iznenadio sam ga, tako da ima, kako ja vidim, malo helta, ali ne mogu da ga stignem. To me nervira. Skoči u lavu, sine. Ako neš da te ja ubijem. Dobro je, ubio sam ga. Sam moram sada brzo da jedem. Jer opet imam jako malo srcića. Šta je ovaj lik imao? Dobro, nije imao ništa. Ljudi, za malo da upadnem u lavu. Je li imao kompas? Nije.
napao me je tim. Ljudi, ništa, to bi bilo to od ove epizode, vidimo se u sljedećoj, čao!